Danas ćemo ceo dan da nosimo korejsku tradicionalnu odeću. Koreanci vole kada ljudi koji dođu da posete Koreju nose njihovu tradicionalnu odeću. Kada obučete tradicionalnu odeću, imate neke benefite. Možete da ulazite na mesta kao što su palate, potpuno besplatno. Odeća se zove hanbok i ja sam jako uzbuđen. Danas ćemo ceo dan da budemo u toj odeći. Ne znam ni kako će nam izgledati dan, kako će nas gledati ljudi. Ajmo. Hanbok je njihovo tradicionalno odelo. Ja inače imam problema sa pronalaženjem stvari zbog brojeva. Ako sebe nisam viđao ljude od 2 metra koji su krupni i nose hanbok, opet ta odela su dosta komforna i valjda ću moći staviti bar u neki. Cilj mi je bio samo da ima simbole zmaja jer mi je to omiljena stvar iz njihove kulture. E sad da li će biti moj broj? Ajmo prvo kod ovih. Ja, god, znači nema šanse će biti moj broj. Pa ja u životu ništa ne nađem moj broj. Ne znam, ja se nadam da će biti. Crvenu molite. Fit check. Šta ti gaješ? Ja sam in love, želim ovo da kupim. Stvarno? Ja ću kupit ovo. Znaš zašto sam začuđen? Zašto? Zašto meni toliko bolje stoji nego tebi. Ajde vidim. A, što neće, dobro ti stoji. Ajde, idimo. Kako mi se sviđa, ja ću ovo kupi, Dario. Aj ti kupi to. Može, sviđa si meni. Nisam dovoljno bio visok, sam mi je ova kapa trebala. Suda kačim glavom. To nismo snimali, malo pre žena me videla i rekla hvala što nosiš hanbok. To je bilo malo čudno. Da. Ali ajde baš ku. Ajde, jedemo. Oh, bolje vas našli. Jedemo egg bread. Ako ste propustili tu epizodu sa uličnom hranom, uličiš ti ni hleb i jaje. Tako je dobro. Mora da je malo slatkasto i sočno iznutra, pogledajte ovo. Neko razumijem zašto se ovo nosili. Onako sav, se osjećaš fly. Osjećaš znači, kao sam reper. Možeš se ugojit koliko hoćeš na kontase. Fit check. Ta mi god se radim, gde se mi nalazimo? Jedem egg bread i nosim, brate, korejsko tradicionalno delo. U Koreji. Aha, free pass. Si video? Ja inače kad sam oblačila ovaj hanbok, malo pre kad smo se spremali u prodavnici, skinem džemper, skinem pantalona, vučem kao haljinu. Ja sam kontala, ne treba skinem pantalona jer ne vide se, razumeš, i gledaj ispod. Ja sam i gaći skinuo. Ti si... Nisam, ali mi spadaju gaće, brate. Znači, ne znam da li izgleda udobno ovaj outfit, ali ja se osjećam slobodno. Znači, jedno lebdim, na 7. sam nebu, ili na kom nebu, je na 8. A zašto se trudiš se, burac, vidim kako šetaš. Bukvalno si ovako šetala s njime. Zasmijam ljude. Oh, ali jako je slobodno, ono. Možeš da radiš squat, a? Možeš da radiš sve. Iznenadio sam se da su imali moj broj, ali ne imaju moj broj kape. A ti moraš da nosiš kapa, ako nije kačke, to onda je kapa, a? Moram, znači, to je ono deo mene. Big brain. Znači, napolje je toliko svetao dan, ali unutra je baš tamno. Pogledajte razliku. Jel izgledam kao da pripadamo ovde, gledaj? Ne. Izgledaš još s leđa, da izgleda kao da si neka mala princeza koja ide da pravi neke probleme. Tugi, ovde je najviše cool od svih mesta. Ne smije se ide. Evo nam je omiljen deo palate. Tu možda se uđe unutra da sediš i da uživaš, onako da se opustiš. Sad kad smo ovako u cijeloj nošnji. Sad ćemo da uživamo maksimum. Ok, 300 slika po redu. Ljudi, držim se, ne bojte se. Da mi je neko rekao pre 8 godina da ćemo goce i ja sediti ovde u Koreji, na ovom specijalnom mestu, specijalnom modelu. Svaš sam, ja sam izaću biti u Indiji, nisam izaću biti u Koreji. Svala,
razmišljam o tome šta su ti ljudi koji su tu živjeli tada pričali, šta im je bilo zanimljivo. Ne znam, ali znam su imali epic view. Epski pogled. Znači, kako su dobro živjeli, brat, svakim čast. Znači, meni se neko da isti ovaj grad kako izgledao kad su oni živjeli i da mi kaže živim tu, može, brat. Dobar, baš je cool grad. Imali su stila. Ja mislim da su onako bili kao razmišljali šta će jest ili su neko dram ili nešto pravili, neku dramu u selu koja šta kome rekao. Drama sigurno je bila, da. Kao što vidite, sunce zalazi, polako već pada mrak. Prošao već pola dana, se šetamo u ovim nošnjama. Ali i... stalno smo bili u palati, znači nismo bili u modernom svijetu. Svi u modernom svijetu, zašto smo gladni, u palati nema šta se jede. I vidimo kako će tu biti. Plava kuća, kuća predsjednika, ali ima ovo cinematic dvorište s planinom iza. Bro, baš mi dobra kuća, actually. Šta gaješ, a? Kako je cinematic? Jel njima ovako bilo pre, kad su nosili ove nošnje? Ovako je bilo lepo. Mislim da je ovo kombinacija žutog lišća i zalaska sunca. Da nije veze s vremenom, ovo tako je uvijek bilo. Pa da, ove stvari su uvijek bile lijepe. Wow. Ali nije bilo prije lijepo, znaš zašto? Zašto? Nešto mi je falilo. Šta? Ja? Da, nisi lijepi. Super mi se sviđa, odjelo sve to super, ali čim odem pod sunce, hoću spustim kačket. Sam najko stalno nosi kačket, a ovo, brate, ne pomaže. Znam. Nije isto tako. Znači, neko onda koja funkcija ove kape osim ti pokaže hairline, brate, ono exposing hairline, strong. Kako ti ovako u modernom okruženju? Čudno mi je. Ovdje sad onako žive ljudi, ili tako? Da. Uvijek. Znači, sad smo došli u hanboku i jedemo gimbap. E, znaju li šta je gimbap? To vam je isto kao sushi, nema sirovu ribu, nego ima pečeno meso, piletinu, sir, šta god hoćete. Korejska verzija. Pukavno, znači, to vam je morska trava, piri, znači onda u sredinu stavite šta god hoćete. Ti si uzela sa sirom, ja sam uzela sa junetinom, ne? Koji njoj znam, Tito, imaš svo povraće. Znači, krastavac, šta neka naranđa, ne znam nija, šarija repa, piljač. Kako dobiš ukus mesa, ukus salate, pirinča, hrskavo, lepo, sočno. Nisam siguran da li me ljudi gledaju čudno zbog odela ili zbog kamere ili zbog čega, vrata. Ja mislim što si visok, imaš to odelo. Oni su ovo svi nosili možda pre, zato što kao ono... Kad su bili niski, a? Da. A da nadoknade malo. Pao mi iz glave 20 puta zašto sam zakačio glavu svuda. Sad sam bili u običnom nekom korejskom restoranu i njima je čak i zanimljivo kad mi dođemo ovako obučeni. Ali ajde idemo kao neki najmoderniji. Starbucks. Gdje je logo? Starbucksu. Ima dobrih čaša, čovječ. Ti znaš da naručiš samo iced americano, a? Sad se ne uklapamo ni malo. Upravo jedna devojka je rekla ovoj drugoj da mene pogleda, ona se ova druga pogledala i nasmijala mi se. Jako se osjećam neprijatno. Ovdje su jako moderni ljudi, onako sa laptopom, Macintoshima i ostalo. A ja dolazim ovdje u srednjovjekovnoj odeći. Ti isto s tom kapom, brat. Šta fali moje kape? A svi me gledaju sada, znači, svi me gledaju. Na ulici nije bilo strašno, ovdje je baš strašno. Da. Još ja plaćam iz ove, brat, tašnice. Polako je pala noć i boga mi bilo je hladno. Požurili smo da vratimo dijela pre zatvaranja prodavnice. Jel se ja tripujem ili ono dijelo hanbok bilo udobnije od ovog našeg dijela? Pa bilo, zašto široko. Nakosjaš se ono slobodno. Da. Kad ćemo radimo ponovo ovo? Znao sam da će mi ovo biti problem sa snimanjem u Koreji. Previše ima zanimljivih stvari koje nisu povezane. Naša priča sa tradicionalnim modelima je gotova, ali video se nastavlja. Čisto malo da vas ubedim da gledate, očekuje vas plavšak ili kukuruz, slika koja vrijedi 50.000 eura, restoran sa neograničenom čorbom koju moraš sam da skuvaš i bar još 2-3 zanimljive nepovezane stvari. Pogled ispred sebe, kaže ja art ili fart. Pogled na zemlju. Art. Tebi? Fart? Fart, no. Come on.
Pa zašto moraš svaku uradio? Ali nije svaku uradio. Krenuli smo kući i kao ja vidim neki muzej umetnosti blizu, a neće snimati Art ili Fart. Ali toliko mi se sviđa da jako dobijate brzu epizodu Art ili Fart, znači ekspresno. Samo ovo je Art, ovo je Fart. To je to, gocenja Art i Fart. Obožavam izložbe, jer slikarstvo je umetnost koja je toliko stara, umetnost koja je konstantno deo društva, umetnost koja se stalno menja. Baš zato što je toliko razvijena, gotovo je nemoguće pronaći svoj novi originalni stil. To je nešto jako teško, međutim, novi umetnici uspevaju. Da li se meni slika svidela ili ne, opet je cenim. Jer znam koliko je teško, kada bi ja pokušao da živim od slikarstva, znači, to bi ono baš bio izazov. Ne znam ni koje bi morao sve korake da napravim da bi došao do uspeha. Ta slika. To je ta slika. Kao iskombinovala je ta tri. Ovo je najče do sada. Ovo nikad nisam u životu videla da ovo neko radio. Ovo je najbolja stvar od kad smo počeli Art ili Fart. Znači, garantujem 100%. Ovo mi je najbolja stvar do sada. Znači, ništa nisam vidio slično i predobro mi je i kradem ideju. Nikad nisam vidio ništa ni blizu slično. Jel ti je ovo najbolje od Art ili Fart kada je počeo? Ikada ono, da. Znači, ja toliko volim ove kombije male, znači ne bi ne razumete šta bi dao da ja mogu da ga vozim. Snimio na mene kako ja izlam pored njega. Drugi put zaradom Art ili Fart. Ok, ovaj segment će biti malo brži, sam htio da vam pokažem ovu nevjerovatnu sliku od 50.000 eura. Sviđa mi se zašto kao kad se odalješ brutalne slika i kad priđeš i dalje brutalna slika. Onako je jednostavna, ali toliko kompleksna i brutalna, znači. Uvijek pomislim da ono neće nikad biti novi neki stil, kako možeš izmisliti novi stil. No, ako dođeš bukvalno vidiš sve, svaki stil je drugačiji od prethodnog, vrate, a brutalno. Oh my god. Ovo je naslikano, ali toliko je dobro naslikano da izgleda kao da je štampano. Gledaj ti, koja je to kontrola linija, koja je to preciznost. Imam ogromnu želju da se manem YouTube-a i da se bavim samo slikanjem. Ovako mi malo fali, ovako malo. Veoma kažnjivo, zabranjeno bacanje smeća. Prvo ćemo uzeti sos, iskreno, krim, ovaj deo je dobro. To sam i ja prvo pomislio. Sos, barbekju, hoćemo malo barbekju. Pa je, tako miksuješ više sosa. Pa da. Neću mi napraviti neki buđik buriš, brate. Znači. Te nećemo, to je ono. E, koji je ovog? Oni stalno jedu, baci to malo. Što su jaja, ja mislim. Ajde, baci malo. Ali ubaci još malo viršli. Znači, sad smo za svojim stolom i sami sebi spremamo hranu. Da, da. Mislim smo iskombinovali dva najgora sosa, ali nema veze. Da, mislim smo uzeli neke bukvalno za decu, ali nema veze. Ovo je kada odvadiš kao malo sebi da jedeš, da? Da, da, da. A za šta je ovo? Šta je ovo veliko? Ne znam, nije. Sad cipamo sastojke. Ja se iskreno bojim. Mislim smo uzeli previše sastojka. Oh my god. Ne, nismo, nismo. Nismo? Znači, izgleda kao hrana za kjerove u ženiku. Znači, ništa me ne pita, jako je vidjeti. Užasno izgleda, vrate, ovaj će biti dobro na kraju. Jako sad ovo funkcioniš, će vadiš iz te šerpe? Da. A, malo sam se opekla. Pa ono, dobro je. Ne znamo ni jedan sastojak, bukvalno. Dobro je. Ovo me posjeća na gomboce. Ne jedna, ali nešto moja mama pravi, na okrugle. O, najsa. Brate, ovaj toliko dobro gozo. Znači, užasni izgled, ali ovo je najbolji obrok koji smo mi napravili ikada. Tako da je dobro, već. Meni su ovi Wiggly Boys. To je dobro. Trebaš njih da jedeš, verujem. Sad ih jedem, evo. Imali gosta šta bolje, splačine i narodna muzika. Montirat će ove klipove, baš mi fali Koreja. Imamo još nekoliko epizoda sa tog puta, tako da uživajte dok traje.